okoline Sjenice. Sin najvećeg stočara iz okoline Sjenice. Selo Prijedine. Ajmo, Harune! Ovo je pesma za tebe. Tišaj, ovo će biti jako brzo. Lena je majuna! Odbio žice! Ovo je struja! Ovo, desno od žice, levo! Odbio žice! Još, još, odbi! Da, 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 imamo priliku čuti šampione lake ovdje u Mratišiću. Da nam se predstavite puno ime i prezime i da vaša grla predstavite. Majinović Arn iz Sjenice, grlo desni, Rubin, lijevi Jacko, po 7 godina stari. Spremati su kratko vremena, jedno 15-20 dana za ovu štamparijadu, jer nisam imao puno vremena i tako sam došao da podržim naše štampare. I šta ima da kažem, vozili su konji dobro, ne oni nego svi konji. I hvala svim navijačima i podršci što su me podržali. Kažu da ste vi najveći stočar u Sjenici. Yes. Koliko imate grla? Imam 300 grla, sitne stoke i 15 konja. Kako vam se čini organizacija Mratišća? Organizacija je bila sve odlično, sve na nivoje, sve bilo kako treba i korektno. Konji su vozili koji su mogli, koji nisu, oni su stali i tako. Poruka za štrapare? Poruka za štampare, samo da se družimo korektno i pravilno. Hvala ti. Hvala lepo i vama. Da vas uslikam.